popodne, prolećna euforija. Dobrodošli nazad u drugi nešto sportski deo popodneva. Naime, boks, taj boks, kickboks, judo, jiu-jitsa i brojne druge borilačke veštine bile su tokom ove 3 godine, makar u nekom navratu, tema popodneva. Za danas smo međutim uspjeli da pronađemo veštinu za koju verovatno mnogi od vas uopšte i ne znaju, ali o kojoj definitivno nikada nismo govorili u popodnevu. U pitanju je kudo. Prepostavljate već i sami da je u pitanju kombinacija elemenata različitih borilačkih veština, a šta je to tačno i kada biste možda mogli da se upoznate sa ovom veštinom, to će nam danas reći Andrija Živić. On je sekretar Kudo Saveza Srbije, današnji gost popodneva. Andrija, dobar dan, dobrodošli u popodne. I onda na samom početku prvo i logično pitanje jeste šta je to kudo i koje to sve discipline kudo objedinjuje? Kudo je japanska veština, inače je skup više borilačkih veština. I ona je sastavljena tako da iz svake borilačke veštine uzima ono najbolje. Iz kickboksa to su ručne i nožne tehnike, zatim iz tajlandskog boksa to su udarci laktovima i kolenima, iz judoa naravno bacanja i iz brazilske jiu-jitse to su poluge koje su dozvoljene u toku borbe. Tu je i zaštitna kaciga Super Safe. Tako je. Borci na takmičenjima nose kimona i zaštitnu kacigu Super Safe koja štiti, pošto su dozvoljeni tako udarci jači. Znači, kaciga je tu da bi zaštitila od nekih većih povreda. Mi već čujemo da tu ima ozbiljnijih malo udaraca možda i možda malo više prostora za povrede, ali tako? Mi ćemo govoriti detaljnije i o bezbednosti, ali ono što me zanima jeste u kom trenutku neko ko je naklonjen borilačkim veštinama odluči da prosto pređe na korak više, iako to nije u bukvalnom smislu korak više. Dakle, zašto nekome ko trenira, na primjer, kudo, nije dovoljan judo ili boks ili taj boks i tako dalje? Kudo samim tim što obuhvata sve borilačke veštine, na samom treningu izučavaju se, znači iz svake veštine se izučavaju tehnike, znači određene tehnike koje se primenjuju tokom takmičenja. Ono što razlikuje kudo, znači su te kacige i tokom na borilištu, tokom takmičenja ima određenih pravila koje ipak razlikuju kudo od drugih veština. To je da da je meč jedna runda od 3 minuta u kojoj su u toku runde dozvoljena dva puta borba u parteru od 30 sekundi. To znači da dolu kada borci padnu u parter, da udarci nisu dozvoljeni, ali su dozvoljena poluge i gušenja koje su preuzeti iz brazilske jiu-jitse. A šta još nije dozvoljeno? Šta nije dozvoljeno, kao i u nekim drugim borilačkim veštinama, znači udarci u teme, onda zatim nešto što uopšte ne priliči nekim borilačkim veštinama, to je udarac u potiljak, udarac sa leđa, zatim ukoliko je protivnik na podu, nisu dozvoljeni udarci, već sam prelazak dalje ili neko bacanje ili prelazak u borbu u parteru. Tako da ipak ima nekih ograničenja. Da se spustite na njegov nivo. Tako je. Da ne bi došlo do neke veće ulične tuče, već prelazi u nešto što nije atraktivno. Borilačke veštine inače, naročito kada predstavljaju ovakvu kombinaciju različitih veština, odnosno kada u sebi se drže različite elemente, kada su malo agresivnije, često vladaju brojne predrasude o njima. Međutim, interesantno, evo ovo u prilog, odnosno baš da kažemo svima onima koji možda imaju nešto protiv, jeste da retko kada čujemo da su se momci koji su se nekada u nekom trenutku pobili, da se oni bave boksom ili judom ili, dakle, čini mi se da ipak ima tog momenta viteštva, da ima tog fair playa koji se uči upravo i da to negde je jedno od poena. Takvi mire situaciju. Upravo tako. Ono što karakteriše sportiste, pogotovo sportiste borilačkih veština, je da oni to ne primenjuju i to uče na samom treningu, da to nije dozvoljeno da primenjuju na ulici. Eventualno u samoodbrani, u krajnjoj nuždi. Inače, trenira se zbog jednog rekreativnog tipa i ima takmičarskog dela na treningu, tako da je to već odvojeno, tako da mogu da treniraju i osnovci i deca od 7 godina pa do, što kažu, 77. I često se kaže, treniram da se ne bih tukao. Upravo.